U Beogradu je u sredu boravio pomoćnik Hillary Clinton, podsekretar američkog State Departmenta Philip Gordon. To je bila prilika da porazgovaramo o odnosima SAD i Srbije, kakvu podršku Amerika daje srpskim, evropskim i drugim ambicijama i šta očekuje od Srbije kada je Kosovo u pitanju. Sa podsekretarom Gordonom razgovarao je Bojan Brkić. Mr. Gordon, thank you for this interview and Gospodine Gordon, hvala vam na ovom intervjuu i prvo što bih hteo da vas pitam, kada je potpredsednik Biden došao u Beograd, rekao je da je cilj njegove posete da resetuje odnose Srbije i Sjedinjenih Američkih Država. Istu poruku ponovila je i državna sekretarka gospođa Clinton. Da li su odnosi resetovani i kako biste ih vi danas opisali? Did that happen and how would you describe the relations between our two countries? I think the ties between our two countries are very good. Mislim da su veze naše dve zemlje veoma dobre. Sama činjenica da su se te dve posete dogodile govori o tome koliko su intenzivne diplomatske veze koje imamo. Srbija i Sjedinjene Američke Države su imale velikih razmimoilaženja, to niko ne poriče. Mislim da je poseta našeg potpredsjednika Srbije bila prilika da se kaže da ova administracija želi da zajedno napredujemo u više oblasti u kojima imamo iste interese. Mi delimo viziju Srbije i regiona, a to je Srbija na putu ka Evropskoj uniji. Srbija koja je jaka, napredna, stabilna, ima dobre odnose sa susedima. Vodimo veoma dobar dijalog sa Srbijom na svim ovim poljima. Sarađujemo na polju bezbednosti, u borbi protiv terorizma i narkomafije i to su svakako koraci napred. Odnosi bi mogli da budu i bolji i mi ćemo raditi na tome, ali mislim da može da se kaže da su naši bilateralni odnosi krenuli nabolje. Rekli ste da put koji vi vidite kao pravi za Srbiju jeste put ka Evropskoj uniji, ali i posle hapšenja Ratka Mladića neke članice Unije, poput Holandije, odmah postavljaju sledeći uslov hapšenja poslednjeg osumnjičenog Gorana Hadžića, a već najavljuju i nove sledeće uslove pre početka procesa. Da li i vi stičete utisak da su se neke evropske zemlje umorile od proširenja Unije i da će to predstavljati problem Srbiji na putu ka članstvu? Nema sumnje da je prečka za članstvo Unije visoko postavljena, čak i više nego inače, jer, kao što ste rekli, postoji određeni umor od proširenja Uniji. Kako je Unija postajala veća, to su neke zemlje bile sve skeptičnije prema novim članovima i pažljivo posmatrale ko je sve novi član. Ali ja ne mislim da su vrata zatvorena. Ne mislim ni da bi trebalo da budu zatvorena i ne mislim da su se uslovi za pristupanje promenili niti da treba da se promene. Sve je vrlo jasno. Evropska unija ima stroge i zahtevne uslove. Komisija će pažljivo pratiti unutrašnje reforme u Srbiji da bi se uverila da su uslovi ispunjeni. Pažljivo će pratiti saradnju po pitanju ratnih zločina. Što se toga tiče, tačno je da je hapšenje Ratka Mladića važan korak napred. Budući da je Hadžić još uvek u bekstvu, ne mislim da možemo da kažemo da je to pitanje zatvoreno. Osim toga, i Sjedinjene Američke Države i neke članice Evropske unije misle da Srbija na ovaj ili onaj način treba da izađe na kraj sa pitanjem Kosova pre nego što proces može da se nastavi. Prosto zato što se ne može primati u Uniju član koji nema rešeno pitanje granice ili nema pozitivne odnose sa važnom susednom zemljom. Tako da treba još toga uraditi, ali nema sumnje da nam je cilj isti, jer i mi verujemo da ceo Balkan treba da bude deo Evropske unije, a Srbija je zaista najvažniji element. Kažete da Srbija ne može u Uniju dok ne reši odnose sa susednom zemljom, ali Srbija ne smatra Kosovo susednom zemljom. Koliko će to biti problem u procesu pridruživanja? Da li će Srbija morati da prizna nezavisnost Kosova da bi postala članica Unije? Da li Sjedinjene Države tako smatraju? Evropska unija će samo odlučiti da li je puno formalno diplomatsko priznanje Kosova preduslov za učlanjenje. Mislim da još nije vreme da damo konačan odgovor na to pitanje. Ja sam upotrebio izraz da Srbija treba da na neki način izađe na kraj sa tim pitanjem, da nađe modus vivendi. A u međuvremenu, ono što ne može da se desi jeste da Srbija ode putem integracije, a da ostanu nerešene ozbiljne nesuglasice o statusu. Da nema dogovora o carini, o praktičnim stvarima kao što su električna energija, telekomunikacije, sloboda kretanja. Meni se ne čini da je realno da zemlja postane član Evropske unije, a da sa sobom vuče sve te nejasnoće u vezi sa Kosovom. Ali da krenemo redom. Prvo treba rešavati ta pitanja, pokazati da shvatate da to treba da se reši, a onda nekada kasnije može se razgovarati o tome da li treba da dođe do formalnog diplomatskog priznanja pre nego što Srbija može da se učlani u Evropsku uniju ili je moguće da se na neki drugi način reši to pitanje.
način koji bi zadovoljio i članice Unije. Ali ono što je jasno jeste da treba još mnogo toga uraditi pre nego što proces krene dalje. To je stav Sjedinjenih Američkih Država, a verujem i većina članica Evropske unije. Da li vi kažete da američka diplomatija neće savjetovati evropskim saveznicima da postave priznanje nezavisnosti kao uslov za ulazak Srbije u Evropsku uniju? Mi svakako želimo da vidimo puno priznanje. Mi priznajemo Kosovo kao i više od 70 zemalja širom sveta, uključujući većinu članica Evropske unije. Dakle, to je ono što bismo mi naravno želeli. Mislim da to u kratkom roku nije realno i zato smo se usredsredili na to da u kraćem roku počnu da se između dve države rešavaju neka praktična pitanja koja imaju uticaj na svakodnevni život ljudi. Onda, kako proces bude odmicao, i Srbija i Kosovo će morati da se suoče sa nekim težim pitanjima. Naravno, na duži rok želeli bismo da vidimo priznanje. Priznanje koje uzima u obzir interese Srba na Kosovu. Potrebu da se zaštite srpski verski objekti na Kosovu. To bi postavilo temelj dobrih odnosa, onoga što mi vidimo kao dve zemlje. Zagovornici srpskog članstva u NATO-u kažu da je to prečica za članstvo u Evropskoj uniji. Da li biste vi te dve stvari na bilo koji način povezali? Ne, mislim da su to dve različite stvari. Neke zemlje su postale članice jedne organizacije, ali ne i druge, i to zavisi i od njihovih interesa i od stava samih organizacija. Ima ipak dosta preklapanja i zato mi koristimo izraz evroatlantske institucije, jer mnoge institucije idu jedne uz drugu i većina zemalja je odlučila da uđe u jednu i u drugu organizaciju. Međutim, nema direktne veze i svaka zemlja može sama da izabere put kojim će da ide. Pročitao sam govor koji ste održali u Sarajevu. U njemu ste upozorili da se Bosna i Hercegovina u ovom trenutku ne kreće u dobrom smeru. Zašto tako mislite i kako to može da se ispravi? Bio sam veoma direktan prema našim prijateljima u Bosni. Rekao sam im da se ostatak regiona kreće napred, ponekad neodlučno, ponekad korak napred, korak nazad, ali ipak se kreće prema reformama, ekonomskim reformama, stabilnosti, boljim odnosima sa susedima i evroatlantskim integracijama. Sa Bosnom, iskreno govoreći, to nije slučaj. Napravila je pristojan napredak u prvoj deceniji posle Dejtonskog sporazuma, ali je u posljednjih 5-6 godina ili stagnirala ili išla unazad. Posljednji put sam posjetio Bosnu kada je sekretarka Clinton bila u regionu u oktobru, neposredno posle izbora u Bosni. Evo me opet ovde, 8 meseci kasnije, ali oni čak nisu formirali vladu na državnom nivou. Bez formiranja vlade neće moći da rešavaju probleme koje moraju da reše da bi bili uspešni kao država i neće moći dalje da se kreću putem evropskih integracija. U međuvremenu, Hrvatska napreduje. Želimo da verujemo da i Srbija napreduje. Ostali u regionu napreduju i mislim da bi politički lideri u Bosni i Hercegovini trebalo da ostave po strani svoje uske stranačke ili etničke interese ukoliko žele da zemlja uspe i mislim da ljudi u Bosni treba da pošalju poruku liderima da je to ono što oni žele. Posle prvih pokušaja ustavnih reformi u Bosni i Hercegovini, rukovodstvo Republike Srpske se požalilo da ima pokušaja da se Bosna i Hercegovina pretvori u previše centralizovanu zemlju. Koliko centralizovana ona treba da bude po vašem mišljenju? Ne mnogo. Ona je već decentralizovana i ja ne znam nikoga ko traži da je više centralizuje. Neko, čini mi se, od toga stvara mit. Mi smatramo da je Bosancima potrebna funkcionalna država, ali niko ne pokušava da nametne centralizaciju. Mi smo uvek govorili da Bosna i Hercegovina treba da ima dva živa entiteta koja treba da imaju veoma značajan stepen samouprave. Ni centralna vlada, niti kancelarija visokog predstavnika ne pokušavaju da nametnu bilo kakva pravila ili vlast entitetima. Samo im je potreban minimum funkcionalnosti i saradnje da bi postojali kao uspešna država. I konačno, šta vam je prva asocijacija kada vam neko spomene Srbiju? Na šta prvo pomislite? Evropa. Srbija je evropska zemlja. Zato hoćemo da je vidimo u evropskim institucijama. To je prva asocijacija. Druga je Novak Đoković. U stvari, nekad je on prva asocijacija. Mislim da je on sjajan ambasador i predstavnik zemlje. Hvala vam. Hvala vama.